ponovo Strava Gamer, danas će vidjeti Shadowfight 2, druga epizoda i kada napravljena na ovom kanalu. Vidite, čudite se valjda, vidite kako sam ja malo, ako niste primetili, evo ovdje ima chat, to je update, ili možda nije, ja mislim da je to update, ali vidite, samo da vidite, ima nešto, nemam pojma šta, igrao mi je brat na krišom i vidite, komplet, znači, skoro sve smo uradili, jedino da sečemo ove ninje, gdje ih pobeđujemo, znači, zato ljudi koliko sam ja jači, pogledajte sada, imam bolji oklop nego prošli put, evo ga, ovo, vidite, znači ga imam, to mi brat igrao, ljudi, izvinite, vidite, od 6 sam level, imam nekoliko enchantmenta sam dobio. Ajde ljudi da mi krenemo da sečemo te odvratne ninjatine. Pošto nema šta drugo da radimo u klipu, moramo da sečemo te glupe ninje. Ajde bra, jeste li jedino da... Ajde da te vidim. Ajde da te vidim, da te posečem sa strane i da ti jebe mater. Sad ću je... Eto ti, perfektno sam te sredio. Tako vam kažem, brat mi je skoro igrao. Tako da nemam šta drugo da radimo, izvinite. Volje se vama rade ono dženđi i to i šta ćete, tako su vam mlađe brat. Ništa ne razumeju. Super, dođi da vidiš moja automatska seckala. Ajmo ljudi, još malo da ih sređujemo. Ajde, ti ćeš mene s tim tvojim tupim nožićima. Dao si me zasekao. Vidi mene, vidi da sam te zasekao. Ljudi, znate da ja sam jedan igrao pre nego što sam pravio kanal. I ljudi, znate šta, kada rade, znate ono gore pa dva stiska, sad ću vam pokažem. Ovo i dva stiska tu. Ovo. Samo ne to uradite, nego ovo, pogledajte to. I udarite ka fazanu muda. To je meni baš bilo dobro, to što je veoma zabavno. Kad sam se smejao, potrošili su ljudi skoro ceo health, kad sam ga udario tu muda. Evo tako, on je ovako poleteo, sad ćete vidjeti. Tako, neki fazon. To se isto zakočilo se. Znate, neki specijalni potez da ga udari. Eto ga ljudi, udari smo ga, uspeli se da ga udarimo za muda. Ljudi, to bi bilo to za tog tipa. Meni je čudo što se svi zovu ninja. Sam misli ode u drugu državu kako se zovete ninja. Kako se prezivate, nemam prezime. Sečemo za muda. Samo sečemo za muda. Ajde, doćite da sečemo za muda. Znači, sečemo pečkene, sve ste isti. Sve isto znate, sve skoro imate. Imate isto gospodara, kako se god to kaže, kod nekih. U ovom narodu, brate, ljudi, kako sam ga zasekao za kraj, bam, okretom. Ajde, runda sedmica. Kako škrip oružja, treba se zamažu. Evo ti još malo. Evo ti malo za glavuđu. Sad ćeš ti mene da sjebeš. To ti neće, dobro. Ljudi, skoro smo sve perfektno sredili. To bi bilo to. Skoro sve pare koje oni imaju će mu biti naše. Evo ga, središ ga mu. Za glavuđu. Ajde opet za glavuđu. Dođi ovamo. Opa! Dođi da te zasečem sa strane. Ljudi, ja sam kod neka ptica lovac. I idem nako gore dole, nema više da niko da me uhvati.
Ti ćeš mene, ko će mene? Ti nikad nisi mene pobedio. Znači ja ti vidjeti šta ću ja u meni. Ao, me zasekla za nerve. Sad ti skačeš na mene, majmunice. Prostitutko, kako god da te nazovem. Šta ti zovete viljuške za nož? Ne sviđa ti se kurac, e pa nađi bolje ako imaš. Tako da, ja imam za tebe posljednje reći. Mršu pičku mu... Ne! Mršu pičku materinu! Ovo obera... Samo neka majmunica. Mršu pičku materinu, to se preda kažemo i... Kako da kaže to? Ubila si me iz života. Ljudi, brate ljudi, ovo je sigurno preć 10, tako da mora se pazimo. Vidite kako je skoncentrisan. Da, koliko si skoncentrisan, sapao sam te jednim onim. Da je. Ne! Udarimo se grudi. Da se neće imati modricu na grudima. Trebam da izađem sutra u krevet s devojkom. Da mi vide modricu, odmah će krenuti medicinsku noć. Neće biti onoga što sam ja nameravao. To ti je za moje grudi. To ti je za moje grudi. Eto vidite, to se dešava kada dobijete ili 9 ili 8 ili 10 rundu. Ljudi, to sam ubrzo. Pošto nam ne treba da gledamo koliko dobijamo para. Znam da to uživanje, da vidimo kako... Ljudi, kaj mi 30 dinara, ili čekaj vidim, da, 30 dinara, samo 30 tih malih kojinića, da bi kupili to sranje, da bi pređovali ovu kacigu. Vama je dobra ova kaciga, skoro od najjačih odavde, pa jeste najjače, ova isto nekih od najjačih. A vidite, da bi još, mora da još da pređujem oklop i tako reći bio najjači. I dobro sam ušao. No pogledajte. Vidi, već je najjači, vidite. Ova je glup. Ova je bolji. Taj koji nosim. Ljudi, ajmo još, ajde, nećemo trening, idemo da zaradimo tih 30 kojina da bi upređuvali kacigu. Boga mi je lepo nas, evo vidite, to mi je brat, ono ja ulazim. Ne rekao sam prosto tu, ali kad sam vidio brat mi češu i hafaj, ne, popizao sam. Znači ja ne snimam bre za YouTube! Znači bre da snimam za moje gledalce. Uao sam ga ljudi zaseglo. Na najgori mogući deo tijela. To jeste glava i tako reći mi smo majstor sečenja muda. Zovite nas Mr. fucking Dick. Eto i tebi kad... Ajde ja ti vratim isto merom, tako se... Izvinite, moram još malo da ga punim. Ajde da zavrtim ove mačeće. O, ljudi. Ajde, dođite ovamo. Ajde, dođite, mamu vam poljubim lijepo. Ti ćeš mene da zasečeš sa strane. To ja samo radim. Kradljivče, eto ti, kradljivče. A si se rasekao ko ptica. Ptica s kanđama. Ljudi, izašao sam napolje da bi bilo malo realistično, pošto se vidite braćnje, da malo realističnije, ovo kao šuma. Dođite ovamo, dođite! Dođite ovamo, dođite vam jebe mater, svima po spisku. Eto ti, odmah iz prve s glavuđom. I ljudi, da sada jedan mudan ispod takli. Sada, brate, probijamo ljudi i ceo health ode. Dođite ti sa sečem glavicu. Ja sam pao, možete misliti. Ja sam ti samuraj, pro samuraj, ti ćeš mene. Vidi kako mene, vidi, dođite, dođite. Još me navuko da mu... Eto ti, skrljao si se. O, kinder jajet, puko ti glava ko kinder jajet. Ti vidiš mene, kakav sam. Ti mene da sjebeš.
Odazdole, ne može. Odazgore, a ja te napadam odazdole. Dođi vamo. Zašto ovako pokazuju oružje? Došla je na red ova što nema pojma oko borbe. Vidi odako si se vratila. Sad mora kung fu. Eto ti ćeš mene. Ti ćeš mene da zasečeš. Nema veze di ti na 50 dodatnih iz kung fu, nećeš mene pobediti ni za $1.000.000. I da te 50 ljudi podržava tome. Ma milion ljudi da te podržava u tome. Nećeš ti mene. Ne taj lik, nego ona kurva je glupava. Brate ljudi, trebam ovako da završavamo ovaj klip. Da se vrtiš. Buda je, baby. Ajmo ljudi da ga završimo za kraj. I ljudi, runda 7, ja mislim veća ili manje, nemam pojma. Nisam vidio tačno runde. Kako smo ga zasekli. Ljudi, kako su ga... Oj, gotov sam. Eto ti ćeš mene. Ti ćeš mene, ja kažem, 5 milion dodatnih i milion podrške, ma baš tebe zabole. Mene nikad nećeš pobediti, imam sigurno najbolje oružje. Znači, uprežila sam toliko oružje da je najbolje tu. Eto ga, perfektno sam ga fucking sredio. I s toliko healta, ljudi, ja se držim na 9. rundi sa 50% siguran healta. Dođi ovamo. Ne znam da li si ti došao da ja tebe sredim ili da ti mene. Ja mislim da si ti došao mene da središ. Eto, vidim, mislim da si ti mene došao da središ. Tebe poštujem, ti znaš da se boriš. Ove sve pičkice. Kad tako ljudi urniču. A ljudi, da pređemo ovo i da završimo polako s ovom epizodom. Sad do fajta. Vidimo, evo ga. Ajde. I to bi bilo to za ovu epizodu. Evo vam, crni čika se djavole. Ćao.